Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Evo sa mnom je tu opet Marko Bundalo, Vuki. I pogodite gde smo došli. Evo ga dirt iza nas. Sećate se vi stari gledalci da smo se odavde nekad zaletali, a Marko? Tako je. Jel smiješ sada? Smijam. Ali sam mojom, a BMX-om. Sada ćemo vam pokazati u ovom klipu malo u kakvom je stanju dirt. Da se prisjetimo malo starih lepih dana. Pa onda idemo dalje do Kostolca da se opet malo provozamo. Jer je stvarno lepo vreme i želimo da vam nešto snimimo. Sve je većinom propalo zbog neodržavanja. Evo vidite da je ovdje izbila razan korov. Neko šiblje. Ali sve ovo ja mislim da bi se za jedan ceo dan sredilo i moglo sve skoro da se vozi. Možda je rupa u lošijem stanju, ali vidjet ćemo i to. Nisam bio ovdje pa 2 godine. Tačno ima 2 godine. Ja više. Ja sam zadnji put kad je bio policijski čas, ono, april 2020. Pa to je 3 godine, nije 2 godine. Lele, 3 godine. Jao kako leti vreme. Klupa koju smo napravili ovdje i dalje stoji. Možete ga koristiti. Da, skakali smo s kadetom, ali sa biciklama 3 godine nisam bio. Skok ovaj je skroz u ok stanju. Ovaj samo da se očisti, doskok također, ali ima mnogo trave. To što smo skakali sa kolima, nismo u principu ništa ni uništili. Ovaj doskok, to jest ovaj skok ovdje, on se apsolutno ne vidi od ovog šiblja. Doskok je okej. I možda u najboljem stanju je ovaj skok i doskok, ali ova trava svakako mora da se očisti. I da vidimo rupa u kakvom je stanju, doskok je okej, samo treba da se očisti od trave. A da vidimo da nema neko ovdje mrtav. Leli, šta je ovo? Gledaj, neko i đubre gurnu ovdje. Vidjet ćemo da li ćemo se Marko i ja dogovoriti. Eventualno ako se još neko javi. Možda... Pa će da vidimo. Da dođemo, sada ide proleće, ide lepo vrijeme, april, maj. Da dođemo da malo ovo očistimo, da snimimo kao pre. Ali to ništa ne obećavam, ne znam. Ajde! Kao u stara dobra vremena. Bravo, Bundalo, zvani Bundalo. Eh, kakve su uspomene ovdje sve bile. Koliko smo vremena proveli ovdje radeći. Od jutra do večeri. Znači, pa da, ti si ovdje sa 10 godina došao. Sad imaš 17 skoro. Pa ali imat ćeš ove godine. Nema, idem u penziju. Skoro pola tvog života. Tu. Pa koliko smo tu pili, jeli, družili se, krpili gume. To je tu bilo. Ispravljali točkove. Ispravljali Nemanjine točkove. Jao, vidi točak. Nisi moto dovoljno. Jao. Lele. Lele. A? Nema te, vrlo. Samo jednom, nema ga, vrlo. Brate, ali u vazduhu sam. Nema ti da... Da, brate, i to sam ja mislio da ću tako i ja da padnem. Bilo bi sva, nema kočnica. I... Kako kad si počeo da voziš, eto, toliko si skočio. Pa dobro, mora se malo prikočiti. Pa malo vuče nešto. Ti kažem ja da vuče nešto. To je to što se tiče drta. Vidjeli ste kako je stanje.
Vidjet ćemo da li ćemo to sve srediti, a mi se sada prebacujemo na drugu lokaciju. Idemo. Evo nas sada u školskom. Ovdje je taj početak, ovdje je sve počelo. Ovdje su krenuli prvi klipovi, tutoriali, pa skok u dalj, pa staza sa preprekama, pa opet skok u dalj, bunny hop, game of bike, sve je ovdje počelo. Ja ću da vozim na zadnji točak bez prednjeg točka, to ćete vidjeti. To nisam radio jedno, pa minimum 6 godina. Znači to sam radio na samom početku moje vožnje. I onda idemo do Kostolca dok nas još ovom svetlo služi, tako da mora požurim. Ja ne mogu našto da... 360. Ajde opet. Viš da može. Opa! Ja sam to samo, ja sam to 2 puta uradio, imam jedan snimljen i više nisam uspio nikad. Ajde. Eto, svaka čast. Ajde ja. To smo nekad ovako radili. Stara, dobra vremena. Ovo odvijemo. Jao, kako ću da poginem. Samo da ne poljubiš patos. Samo, zaboravio sam baš kako treba se skače. Ajde, si se odvijem. Vidite, mi tako to skinemo. I sad bez tačka. To sam pre vozio perfektno. Mislim, padao sam, ali vozio sam. U čemu je fora? Kad ja budem digno na zadnji, točak ispada. Aj, podigni se. Ajmo, će ostaneš i nemoj se brineš, ajde. Opa. Ajde ti, bravo. Tek kaj? Pa, rozmiš tačak svoj. To je to, bro. Dobre. Dobre. S obzirom da nisam, opa, aj mi pomozi. Bravo! Bravo. Ajmo. Ajmo još jednom. Ajde. Ajde. To je bravo. Pa kažem ovako. Opa. Bitno je da može. Izvolite. Ništa, vraćamo. Evo, Buki je probao i uspeo, je. To je prvi put u životu. Tako da, evo, probat će opet da bi snimili sa kamerom. U principu mnogo je lakše jer nemate točak. Eži, mamu. Preture je nazad. To. Kaže, beži je. Evo ga točak. Tu je. Malo lakše, ovo Pazi, pretura je nazad. To je to. Hajde. Ne treba ni da se krene s prednjim. Mislim, zanimljivije je ovako kad ispadne točak pa ode, ali može i ovako. Hajde ja da promijem. Ma maš, ja iz prve jeo. Moram pustiš malo propadne. Ajde. Eto ga ti kažeš. To je to. Opa. Dobre.
Sada mu udariš u miliciju. Ajmo, Vuki. Bole me noge. Ko bole noge, Juri? Kakva ste iliko, da vidi Juri šta je trebio. Ujebio mu. Ajmo. Idi bre. I toga ima, a? Op, op, op. Dobar si. Bravo. Si dobro. To je to. Eto ga. Evo šta je trik. Koliko si lud? Šta će, siđeš, a? Ja! Bravo! Pazi i auto! Pa dobro, dok li ćeš da se okrećeš? I izvuci 180... Do... E, možeš 360 njega? Se čaj. S ovog malo. Šta kažeš? Lepo, a? Najlepši. Kostolac i Dunav. Ništa lepše. I zalazak sunca, prelepo. To bi bilo to, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Bili smo malo do drta, do školskog dvorišta. Malo se prozeli po stolcu, ali uhvati nas mrak. Ali imate šta da gledate. Tako da, do sljedećeg klipa vidimo se. Ali u sljedećem nekom, vjerojatno, ćemo Marko i ja zajedno sa BMX-om možda dođemo do Požareca. Da nađemo još nekog ko će se voziti s nama. Naši stare drugari. Neki stare drugari. Vidjet ćemo koga. To je to. Vidimo se. Do sljedećeg klipa. Ćao. Ćao.